Ajde. Gde su ti karanfili? Sigurno si ih negde prosuo. Sve sam ih prodao. Gde su ti pare? Evo. Bilo je 120 karanfila. Opet si išao u poslastičarnicu. Ti, mama, nikad nisi zadovoljna. Jesi ti prodala neka 120 karanfila za dan dan? Šta? Dižeš glas na roditeljicu svoju. To mi je zahvalno što sam te vodila na more. Dodaj mi prut. Nemoj, mama, molim te. Ili prutić ili da te zatvorim u cisternu. Ne, samo to ne. Kako ćeš poštivati bližega svoga ako nećeš mater svoju? Klekni na juske nevaljače. Dobro, mama. Samo nemoj da vičeš. Od toga me boli glava. Kako da te ne boli glava kad si letos po 15 sati ležao na sunce? Majčine grdnje zbog kasnog dolaska kući vraćale su Peru u normalno stanje, ali ga uvek iznova mučilo to što se nije sećao prethodnih događaja.